danas, ali pre svega, ćao svima. Ne znam da li Kosta iznad mene ili ispod mene, ali Kosta i ja sam Nenad. Danas ćemo vam držati sesiju React primarno, ali ćemo se osvrnuti i na React Native, da vidimo koje su to sličnosti, različitosti, zašto uopšte React kao JavaScript biblioteka postoji i da nekako razložimo određenu problematiku kada imamo jednu aplikaciju ili jednu komponentu koja radi sve moguće stvari, da nekako predstavimo način razmišljanja kako doći do određenog nekog rešenja koje je u isto vreme i best practice, a isto tako i održivo, odnosno da možemo lako da nadogradimo određene funkcionalnosti, a da ne moramo da menjamo 1000 stvari u kodu. To će biti naš fokus za danas, naravno kroz samu React biblioteku, JavaScript i pričat ćemo o nekim načinima razmišljanja. Dao bih reč Kosti da započne, pa ćemo se nadovezivati usput. Kosta, izvoli. Pa hajmo prvo da krenemo zašto je React nastao. Mislim, sama filozofija koju React nosi oko sebe je dosta ranija i ona je nastala negde oko 2010. godine kada je Facebook, današnja kompanija Meta, pokušala da pronađe rešenje da smanji dupliciranje koda i tada je napravila ekstenziju XHP za PHP programski jezik, ali to nije baš zaživelo. Međutim, taj prvi pokušaj nisu zanemarili, naučili su iz pogrešaka koje su napravili i onda su na osnovu njega razvili JSX, odnosno ekstenziju za JavaScript koja kombinuje sam JavaScript i XML, a taj kod ćemo viđati često tokom ove prezentacije. Bitno je napomenuti da osnovna gradivna jedinica React aplikacija su upravo te komponente i one služe da bismo prikazali određen sadržaj. Znači, možemo napomenuti da one prezentuju sadržaj i vidjet ćemo kako koristi logiku i gdje se ta logika nalazi. Sad, Nenade, ja sam spremio jednu aplikaciju, pokušao sam onako da implementiram, ali nisam baš zadovoljan kodom, pa hteo bi da vidimo kako bi to mogli da poboljšamo. U pitanju aplikacija koja služi kao neka vrsta štoperice i ona beleži kada korisnik klikće po ekranu. Možemo i resetovati je, možemo zaustaviti pa ponovo nastaviti. Sada ću ti pokazati kako zapravo izgleda taj demo. Kao što sam rekao, možemo zaustaviti, resetovati, kliknuti na ekran i tada nam se ispisuje pozicija, odnosno lokacija koordinate gdje smo klikli i u kom trenutku se to desilo. Je li ti ovo jasno? Jeste. Vidim da dosta toga zavisi od korisnika, odnosno da korisnik mora da pokrene i štopericu i da klikne sa strane kako bi dobio te neke koordinate. Verujem da su to x, y koordinate na ekranu, je li tako? Jeste, to su x, y koordinate. Dobro, hoću samo da kažem da mi ova aplikacija deluje kao pravi use case u nekom komercijalnom projektu gde želimo da evaluiramo na koje elemente u toku stranice, odnosno na našoj stranici zapravo korisnici klikću. I verujem da bi u nekom komercijalnom projektu ova štoperica koju si implementirao zapravo bila i onako pokrenuta nakon što loaduješ stranicu, da ne moraš ti eksplicitno kažeš sad počne timing da mi snimaš, ali možda ne bi beležila x, y koordinate, možda bi beležila elemente, neke konkretne akcije ili nešto slično. Tako da mi ova aplikacija zvuči sjajno za ovaj demo. Reci mi, jel možeš da mi pokažeš kako si implementirao? Može. Ali pre toga bih rekao da sam React predstavlja kao neku sponu između HTML-a i JavaScripta, odnosno sada ćemo vidjeti baš taj jedan index HTML file i vidjet ćemo index.js koji predstavlja ulaznu putanju našu React aplikaciju. Ovo je naš index HTML file, on je onako dosta siromašan, ali bitno mi je da zapamtiš da ovdje ima div sa IDM root, koga ćemo koristiti da dinamički renderujemo našu aplikaciju. Aha, znači u liniji 11 ovaj div ID root ima najveću vrednost ovdje u ovom
dokumentu, je li tako? Jeste. Upravo Dobro, tako. reci mi, jesi koristio jQuery da ubaciš sve to u aplikaciju? To mi je bila prva pomisao, onda sam googlao i shvatio sam da je jQuery suvišan u ovom use case-u. Dobro, Pokazat ću ti uskoro i zašto. dobro, hajde. Prvo bih se osvrnuo na našu index.jsx i to je, kao što sam rekao, ulazni fajl u našu aplikaciju. On u suštini poziva React DOM i renderuje našu komponentu koja predstavlja aplikaciju u element sa IDM root. Aha, to je onaj element, je li tako? Jeste. Dobro. Također ovdje sam importovao i CSS kako bi dao malo stila ovoj aplikaciji. Dobro, ok. Pošto ja ne znam toliko dobro CSS, možda da zanemarimo za ovu prezentaciju, nego da se fokusiramo na to kako si zapravo uradio logiku aplikacije. Može? Mogu ti reći, sad je meni laknulo. Ja nisam baš najbolji sa CSS-om. Hvala. Ok. Ali dobro. Kad si me pitao za jQuery, to je bilo jako dobro pitanje, ali ja bih se ovdje više osvrnuo na React i zašto je jQuery ovdje nepotreban. Verujem da si čuo za DOM, Document Object Model. Jesam, i to je ono gdje dodaješ neke elemente kada napišeš u HTML-u div, p, a tag, bilo šta, on se u domu zapravo instancira, odnosno postane jedan čvor tog DOM stabla. Jeste. I DOM sam po sebi, kada radimo neke promjene u njemu, desi nam se da nam se čitav DOM ponovo renderuje. Ne znam da li si imao tih problema, ali recimo ja sam radio jednu aplikaciju gdje sam imao listu članaka i htio sam da promijenim samo jedan članak, a meni je osvježilo sve. I sad React je našao jedan lijep način da to razriješi. Da li si možda čuo za njega? A ako te dobro razumijem, znači problematika je u tome što ti ako zameniš jedan čvor u samoj strukturi doma, on zameni sve njegove listove ili podčvorove, a u Reactu to funkcioniše drugačije. Da, React je našao jedan bolji način. Dobro, hajde mi pokaži kako. Pa ovdje vidimo sada jedan grafikon gdje imamo virtualni dom. To je u suštini kopija doma. Neki će reći redundantna, ali razlika je što operacije nad virtualnim domom su ultra brze i nisu uopšte skupe, dok na pravom domu ako vršimo direktno operacije, to zna da potraje. Tako da je React se dosjetio da prilikom re-renderovanja prvo poredi sve na virtualnom domu i pronaće razlike. To je takozvani diffing proces. Mm-hmm. I svaki put kad pronalazi razlike, on nekako snapshotuje taj virtualni dom, tako da može da pronađe samo komponente koje je potrebno re-renderovati. Tako da on neće re-renderovati čitav dom, već samo komponente koje su se promijenile i komponente koje se nalaze u hijerarhiji ispod. Pa to je zapravo potpuno drugačije onda od onoga kako jQuery funkcioniše. jQuery samo replaceuje novu instancu elementa u domu i sve ostalo ispod bude replaceovano također. I zahvaljujući ovom React aplikacije su baš brze. Mm-hmm. Znači zato si odabrao u Reactu da implementiraš. Jeste. Dobro. Hajde nam pokaži šta imaš dalje oko toga, a da je malo koda. Ok, evo došli smo do koda. Sad, ja sam onako bio u žurbi pa sam sve napisao u jednoj stopwatch komponenti. I ovo je prvi deo te komponente. Dobro. Gdje možemo vidjeti samu funkcionalnost. Tu imam neki interval, imam 3 stanja trenutno, to su time, set time, to su kao getter i setter za time, odnosno ono što vidimo da se stalno re-renderuje na stranici. Imamo da li je pauzirano, da li se kliknuo na stop. Imamo evente, to je ona lista kad kliknem negdje na stranici pa se dole zapiše koordinate i sve. Mm-hmm. Imam timeout koji mi je referenca. O njoj ćemo verovatno malo više kasnije pričati. Imam use effect koji nam prati listu zavisnosti na is, pause, time i onda izvršava ovu logiku gdje vidimo ako je pauzirano da ništa ne uradi, a ako nije pauzirano da onda nastavlja da mi vrti timer.
Aha, Imam, znači, izvini sad što reci. te prekidam, ali ovo što kažeš ispod linije 11, to ti je, znači ne želiš da se ostatak ove funkcije izvrši ako je pauzirana. Odnosno, Tako je. ako je timer pauziran ili štoperica pauzirana, ti ne želiš da izvršiš ovo ispod. Ali ako nije pauzirana, onda ti se izvršava ovaj timeout koji zapravo podesi vreme na samo jedan veći interval. Je li tako? I onda nakon toga šta se desi? Zašto tu imaš uopšte ovaj set timeout? Zašto je to neophodno? Pa set timeout sam izabrao kako bi on stalno to vrtio. Aha, a kad ne bi bilo timeouta, onda bi zapravo inkrementirao odjednom pa koliko može u procesoru sekundi da obradi podataka, je li tako? Tako je. Ovdje sam rekao set timeout, proslijedio sam ovu anonimnu funkciju i kao drugi parametar sam ubacio taj interval što ti pričaš. I onda da on ide po tom intervalu. Dobro, a objasni nam kako ovaj use effect zapravo funkcioniše. Šta je ovo? Vidim da mu prosleđuješ jednu funkciju i onda mu prosleđuješ neki niz nekih vrednosti. Šta to znači? Pa u suštini, prvi parametar je ta funkcija koja se izvršava, a drugi parametar je lista zavisnosti. I svaki put kad se neka od zavisnosti promijeni, moja funkcija se izvrši. Aha, znači ja ako sad promenim vrednost varijable iz pos na true, a bila je false, onda će se opet izvršiti ova funkcija koju si definisao u use effectu. Je li tako? Yes. Isto tako ako se time promeni, onda će se ponovo izvršiti. Jeste. Pa koliko vidim, ti ćeš ovdje imati beskonačno neku petlju koja samo zavisi od iz pozda, zato što se uvek time izvršava, odnosno time se uvek inkrementuje. Jeste, tako je. Aha, tako radi i štoperica. Imaš ono start-stop dugme i zapravo to ti kontroliše da li će timer da inkrementuje ili ne. Baš tako. Dobro, cool. Hvala ti. Imamo onda i dvije funkcije za formatiranje. Pad koji nam appenduje, da kažem, nule na početku. I imamo format time koji nam daje taj neki lijepi ispis gdje imamo sate, minute, sekunde i milisekunde. Kako bi korisnik ne bi gledao samo u sekundama, već da to bude malo lepše ispisano. Dobro. I tu prosleđuješ vreme i dobijaš neki string na kraju. Hours, minutes, seconds, milliseconds. Ok, to je ono što vidimo zapravo na ekranu. Da, to je upravo ono što vidimo na ekranu. Dobro. A gdje ti je ovdje render? Odnosno, šta to prikazujemo? Aha, tu je. Evo ga. Okay. Kao što sam rekao, ona je bila prvi deo funkcije. Sad ja sam morao malo da katujem ovaj file, nije mi stavio jedan screenshot. A drugim je ono što se renderuje, to je povratna vrijednost komponente, odnosno ovo returnu. I tu u suštini imam prvo jedan div na kome hvatam klik, to jeste kad kliknem bilo gdje na ekranu, da on meni iz eventa uzme x, y ose i da doda taj time. To je ovaj objekat koji možemo vidjeti na 34. liniji. I onda to upišem u listu tako što stavim na početak liste taj novi objekat, a ostale vrijednosti spredujem tako da se one nalaze iza njega. Aha, dobro. Ovaj spread operator verujem da koristiš često. On samo vrijednosti iz varijable values zapravo raširi u već nekoj drugoj promenljivo. Naprimjer, ovdje vidim da si kreirao jedan niz gdje si ubacio prvi element kao objekat, a onda si sve postojeće elemente zapravo dodao tom nizu i napravio si novu instancu tog niza. To je ok. Dobro. To je kao da smo radili unshift, je li tako? Samo što ti vrati ne isti niz, nego potpunosti novi. Da, ja volim da koristim spread zato što ima i taj deo gdje uvijek dobijam novi niz. Dobro. Onda na 36. liniji ispisujem formatirano vrijeme. Dobro. To je ona funkcija koja je bila iznad. Dobro. Jeste. I onda imam na 37. liniji, imam tu jedan div koji u sebi ima dva dugmeta i onda u zavisnosti da li je pauziran ili ne, ja prikazujem start, odnosno stop. Ako je pauziran, to je start dugme i kada kliknem na njega kažem da više nije pauzirano, set is paused na false, a ako je is paused false, onda prikazujem stop dugme i ako se klikne na njega, onda stavim samo da postaje pauzirano, set is paused true. Posle toga imam i ono dugme reset
gdje u suštini kad se klikne na njega stavim da mi je set time 0, odnosno resetujem štopericu na 0 i kažem da mi je set events prazna lista, odnosno brišem sve evente iz one liste. Okay. I imam još prikaz te liste na 47. liniji, gdje u suštinu tu listu objekata koji imaju time x, y, mapiram na list item elemente i također koristim onu funkciju format time da formatiram vrijeme i pridružujem posle dvotačke x i y koordinate. Aha, dobro. Jel možeš da vratiš samo na onaj GIF možda gore, da vidimo još jednom? Znači, imamo start-stop dugme, koje zapravo su ona dva dugmeta koje se togluju, prikazuješ jedno ili drugo. Imaš reset dugme ispod i imaš ovu listu koja se popunjava sa ovim mapom, jel tako, events.map. I to je sve faktički funkcionalnost. Gore imamo ovaj formatiran timer i to je to. Dobro, sad mi je jasno šta je šta. Hvala ti. Super. Sad, ono što sam te zvao jeste, ja bih to da nekako malo pogledamo, pa da popričamo kako bi mogli bolje napisati ovu aplikaciju. Dobro. Pošto imamo sve u jednom fajlu, ako sam dobro video, to je ovaj stopwatch.js, ja bih predložio da možda evaluiramo ovaj fajl i da vidimo koje sve odgovornosti imaš u ovom fajlu, odnosno šta je to čime se ovaj fajl bavi. Vidim da tu imamo i te eventove, imamo i tu logiku oko štoperice i sve ostalo i imamo ove neke ispise i formatiranje stringova. Hajde da možda označimo te segmente u ovoj samoj komponenti. Ja kao da sam znao da ćeš me to pitat, pa sam radio domaći i malo sam se pripremio. Dobro. Ovdje sam onako označio u suštini žutom bojom delove koji su mi vezani za sam taj timer. Dobro. Zelenom bojom je označeno šta je vezano za te eventove, tu listu koja se dole i prikazuje eventove, vidjet ćemo na idućem slajdu gdje se hvataju. I imamo naranđastom bojom samo formatiranje, odnosno nešto kako bi nam ispis bio lepši. Dobro, i sad koliko vidim, najviše logike u ovoj štoperici ima taj timer i nekako mi ima smisla da u štoperici bude timer logika. A ovi eventovi i ovo formatiranje mi nekako ne zvuče kao deo stopwatch komponente. Deluju mi kao da su neophodni za implementaciju aplikacije, samo pitanje da li im je pravo mesto da budu u komponenti. Kao što smo rekli ranije, imamo odgovornost komponenti koje se bave prezentacionim layerom, a to je otprilike samo onaj render. Hajde da vidimo i taj render kako izgleda i koju tu logiku imaš. Ovo je što si pomenuo single responsibility principu, ali ajde prvo da pogledamo render pa ćemo se vratiti na to. U suštini, sam render, nekako return taj prepoznao sam da je on za display. Sad, verovatno ne bih hteo logiku ovdje, ali tu imamo i te određene celine. Uglavnom su u vezi eventova ili u vezi timera. Imam to neko reset dugme gdje mi se odgovornost preklapa, pošto moram resetovati jedno i drugo. Dobro. I vidim da si, lepo si selektovao određene stvari gde su određene odgovornosti za eventove. Znači imamo samo jedan klik koji se bavi eventovima i on zapravo nema veze sa timerom, sem u ovom aspektu kojem prosleđuješ dodatno i vreme da bi mogao da ispišeš vreme tog klika. Sve ostalo, imamo jedan problematičan reset koji ima duplu neku odgovornost i vidjet ćemo kako možda to da razrešimo, ali ono što si malo pre hteo da spomenemo jeste taj single responsibility princip. Po Robertu Martinu ili Robert C. Martinu, single responsibility princip je jedan od krucijalnih principa u objektno orijentisanom programiranju i generalnom programiranju koji govori da svaki unit ili svaka mala celina u aplikaciji bi trebala da se bavi samo jednom stvari. Kako bi to bilo što lakše za razumeti, jer ovo sad dok si ti meni objašnjavao, dosta vremena smo potrošili na to. Trebalo mi je dosta vremena i da razumem koje su sve odgovornosti i šta se tu dešava, tako da bih predložio da se možda vodimo time kroz naredni segment i da razdvojimo sve to što si označio u aplikaciji različitim bojama. Sad, pošto sam ja tu prepoznao par stvari, vidim da imaš eventove, to je nešto što bismo definitivno mogli da hendlamo negde sa strane ili da jednostavno se bavimo interakcijom tih eventova kad user klikne negde sa strane na aplikaciji. To bi mogli da izdvojimo u posebnu funkcionalnost. Čak i da prikazujemo listu tih eventova možemo da izdvojimo u posebnu funkcionalnost. A onda imamo i sam taj timer
koji si označio sam žutim onim bojama, gde imamo tu neku biznis logiku, kad je pauziran, nije pauziran, šta se tu dešava i slično. I imamo prezentacionu logiku, odnosno onaj ispis tog tajmera. Tako da bih se bavio ovim stvarima i gledao bih da to razdvojim na neke celine. Sad, prvo možemo da se bavimo samo domenima, odnosno eventovima i tajmerima, a onda ćemo da vidimo kako ćemo i te celine polako da razdvojimo u neke biznis logike ili prezentacione slojeve. Pošto smo sami rekli da je React zadužen za prezentaciju, vidjet ćemo gde će sva ta logika završiti i gde ćemo je staviti. Ok? Ok, to meni zvuči iskreno odlično. Samo bih te pitao, onda eventove prebacujemo u neku drugu komponentu, jel? Event je user interakcija, odnosno deo prezentacionog layera, što znači da ti kada klikneš nešto na aplikaciji, ti zapravo daješ instrukciju aplikaciji kako da se ponaša. I sad iza tog klika može da se krije dosta neke biznis logike, da li će te pustiti nešto da klikneš, šta će se tu desiti, da li će se dugme promeniti u neko drugo dugme ili bilo šta drugo, ali čitav taj prezentacioni sloj se bavi interakcijom sa userom. Zato si verovatno čuo i one termine kao što su UI, user interaction ili user interface, jel da? Tako da ja bih volao da nekako za početak samo odvojimo domenski, pa ćemo se onda pozabaviti što se tiče same aplikacije. Dobro. Nisam siguran kakva je ovo buka, mislim da se nekog slučajno mutovao, ali hajde da nastavimo ti i ja. Dobro. Šta onda kažeš na to da izdvojimo, da napravimo jednu komponentu koja bi bila taj event recorder, odnosno mouse event recorder, i da wrapujemo stopwatch oko nje. Dobro, a šta bi bila odgovornost onda te komponente? Pa ta sama komponenta, njena odgovornost je bila da svaki put kad mi kliknemo negde mišom, da ona to pamti i da ima tu neku listu evenata. Tako da više to bi izdvojili stopwatcha. Tako da bi težili ka tom single responsibility principu. Znači sve što je vezano sada za event handling, sve što je bilo zeleno označeno u onoj aplikaciji, čak i render, prezentacioni sloj ovde i interakcija si izvukao u posebnu komponentu, je li tako? Jeste. Dobro. Tu vidim i dva problema, pošto imam ipak malu zavisnost. To jeste, imam zavisnost na time, imam zavisnost na format time. A to nemaš u ovoj komponenti i ne želiš time da se baviš. Tako je. Ali ti je neophodno da ova komponenta funkcioniše. Jeste. Dobro, vidim da si iz reset dugmeta izbacio set time od 0, zato što ne želiš time da se baviš, ali me zanima sad kako bi to handlali u stopwatchu, odnosno šta je to što nam ostaje u samom stopwatchu. To da. Ajde da se vratimo na to. Prvo možda da i ovo onda format time, ako se slažeš. Prvo taj problem da rešimo, jel da? Hajde. To ne pripada ni stopwatchu, ni ovom mount event recorderu. Pa možda da ga izdvojimo u također posebno. Vidim da si sad ovde izdvojio u failu extensions.js, koji bi možda mogao biti neki util, ali što si ga nazvao extensions? Pa zato što sam ja ovde pristupio number prototypu i ubacio sam svoju metodu u samo number klasu, odnosno number objekat. Kako to sad funkcioniše? Kako možemo da iskoristimo ovu tu stopwatch format funkciju ili metodu? Sad ovu funkciju možemo iskoristiti tako što bilo koji broj, nad bilo kojim brojem pozovemo tu stopwatch format, ali pre toga moramo importovati u index file. Jasno. Znači ti sad faktički override-uješ već postojeće ponašanje number formata, kako bi to rešio. A video sam sad ovde neke screenshotove unapred. Vidim da si razmišljao i o tome da ne pišeš, odnosno ne reinventuješ the wheel, odnosno ne pokušaš da, kako kažu, izmisliš toplu vodu, nego da iskoristiš možda već postojeće funkcionalnosti string prototipa, odnosno operacija nad stringom u JavaScriptu. I ovaj pad što si napravio zapravo dodaje nule na početak nekog stringa koji ti proslediš. I to je ono da ne bi pisalo 0 minuta, 0 sekundi, 0 milisekundi, nego da piše 0 minuta, 0. Jel' tako? Dodaješ na prvu cifru 0 ako imaš mesta za to. Jeste. Ja sam prvo računao na to da ta funkcija zapravo ne postoji, sam sam je implementirao, ali onda kada sam kasnije pokušao napisati extension metodu za sam string, video sam da već postoji pad start,
a jednom sam čuo da je bolje koristiti te built-in funkcije, zato što onda mi zapravo ne moramo razmišljati o bugovima, one su jako dobro i testirane i odlučio sam se da izbacim svoju pet funkciju i iskoristim tu built-in. Kako ti to zvuči? Strava, hajde da vidimo kako to sad izgleda. Da. Onda, aha, znači sad izvini, na ovom math floor sad je to broj koji pretvaraš u string i onda možeš da koristiš tu .pad string metodu koju zapravo imaš nad stringom, gde kažeš dodaj mi jednu nulu na početak ili ukupan broj cifara treba da bude 1, a ti dodaj nulu ako nema ni jedna. I isto tako ovde u seconds pad start 2, string 0 govori o tome da želiš da imaš dve cifre, odnosno dva karaktera u rezultatu, ali ako nema dva da doda na početak nule koliko je neophodno. Jeste. Cool. Dobro. Super. Onda to sam sredio i kao što sam ti rekao, da bi uopšte iskoristio ovu extension metodu, treba da importujem u index.jsx kako bi onda bila dostupna svim komponentama u našoj aplikaciji. I onda sam došao do koda za stopwatch koji sada izgleda, da kažem, nešto lepše. Kako koristimo extension metodu, možda da se odmah osvrnemo na to. Vidimo na liniji 20, gde sam ja time rekao tačka to stopwatch format. A koliko vidimo, time u liniji 5 je definisano kao stanje, ali početna vrednost je 0, a 0 je broj. Što znači da možemo da kažemo 0 tačka to stopwatch format i on će ga pretvoriti u sve one brojke, je li tako? Jeste. Dobro. I osim toga, sada možeš primetiti da u ovoj komponenti više nemamo handlanje eventima. To je prebačeno u onu komponentu koju smo malo prije prikazali. Aha, znači izbacio si i delove UI-a, odnosno iz rendera si izbacio elemente iz prezentacije, ono dugme za reset i handlanje bilo ko klika na ekranu. Dobro. Sad, to dugme za reset mi je i dalje problem, zato što tamo nemam pristup setTime 0 i onda sad je došlo na malo ružan način da imam dva reset dugmeta. Kao što vidiš na liniji 28 onda moram resetovati time, a u onoj komponenti resetujem eventove. Morat ćemo naći neki način da ovo rešimo. Aha, ajde pokaži mi samo sledeći slajd da vidim. Znači ti ovde u 13. liniji imaš reset dugme gde setuješ eventove na prazan niz, ali imaš još jedno reset dugme koje ti zapravo resetuje timer. Što znači da ono ponašanje jednog dugmeta sad je podeljeno na dva dugmeta. Dobro, to mi zvuči kao dobar početak single responsibility, jer ne želimo da mešamo odgovornosti na početku. Ok mi je da u trenutnoj implementaciji imamo dva dugmeta za sada. Tako je. I s obzirom da smo ono izdvojili u extension metodu, sad ovo na liniji 17 što smo označili kao problematično, možemo zameniti našoj metodi to stopwatch format, pošto ovdje event već ima svoje vrijeme koje je također broj. Jasno. A vidim da si time stavio na 0. Zbog čega si to uradio? Pa zato što zavisimo i dalje od stopwatcha. Ovo sam uradio čisto da nam aplikacija proradi i sad ti mogu pokazati kako ona izgleda sa ovim našim promjenama. Hajde. Aplikacija je dalje tu. Ona trenutno nije funkcionalna zbog tog time 0, ali sad imamo ta dva reset dugmeta. Jedno dolazi iz timera koji resetuje timer, jedno iz eventa koji resetuje event. Dobro, a reci mi, da li možda imaš ideju kako bismo mogli da povežemo te dve komponente? Da zapravo komponenta koja ti je child, odnosno ona stopwatch komponenta, zapravo provide neke vrednosti parentu, jer deluje mi kao da bi bilo lakše da smo prosledili sve eventove stopwatchu iz parenta i onda da koristimo tu stvar, ali koliko vidim ti želiš nešto obrnuto da postigneš sada s ovom podelom odgovornosti. Tako je. Ajde prvo onda da vidimo šta nam je to problematično i možda da to izdvojimo. Hajde. U suštini to što je nama problematično je taj time koji je kod mene bio 0 i sad bi trebalo da imam reset timer kako bi mogao samo jednim reset dugmetom da isetujem evente i da resetujem timer. Aha, znači ti sad želiš da daš dodatnu odgovornost ovoj komponenti koja je recorder, da zapravo na reset dugme resetuje stopwatch timer i da
ima pristup nekom time property, odnosno iz stopwatcha, onom time property. Ovdje vidim da si mokovao gore, da si stavio neke funkcije koje ne rade ništa i zapravo pokvare funkcionalnosti aplikacije, ali ti dozvoli da se aplikacija renderuje. Da vidimo zapravo kako to izgleda. Jeste. Dobro, to mi je super stvar, zato što sad u ovom momentu sad znaš šta ti fali. Fali ti time i fali ti reset timer. I nisam siguran sad da li možemo da povežemo na isti način, da vidimo koje sve to propertije imamo u stopwatch komponenti i da li možemo možda nešto odatle da izvučemo da bi podelili sa ovim. Sad nisam siguran gde bi bilo pravo mesto, ali ajde još jednom da vidimo stopwatch komponentu. Idi jedan slajd napred. Sad ovde koliko gledam, imamo gore stanje time, imamo ovo stanje is paused i imamo, koliko vidimo ovde dugme na liniji 28 koje kaže set time 0 u resetu. Bilo bi sad nekako super kada bi imali pristup svim tim stvarima, ali i u onoj komponenti koja je zapravo parent. Ne znam da li si ranije imao prilike da imaš takvu situaciju kada želiš da deliš stanje ili neke funkcionalnosti sa child komponente na parent, gde zapravo možemo da iskoristimo neke stvari koje nam React pruža, a React koja je biblioteka zapravo za renderovanje prezentacionog lejera ima jako dobru podršku i za business layer. Znači daje ti opcije da ti se u svojim komponentama baviš samo renderom, a da sve drugo što je vezano za biznis logiku, koja je ovde start, stop, ne znam, ekspozovanje jednog propertije koji je time u neku drugu komponentu i slično, zapravo negde drugde staviš, da ti nije sama logika komponente. I jedna stvar koja je zapravo, mislim da je super use case u ovom slučaju, jeste React kontekst. Sad, ne znam koliko si ranije radio sa React kontekstom, ali kontekst je koncept iz React biblioteke gde po oficijalnoj dokumentaciji govore o tome da ti zapravo imaš jednu komponentu koja je provider, koja zapravo deli određene vrednosti sa svim ostalim komponentama koji su zapravo konzumeri tih vrednosti. Sad, na primjer, kada to gledaš, to ti je kao ono publish i subscribe, jel da neko šalje informacije, a drugi samo osluškuju te informacije kada su im neophodne. Isto tako možemo da posmatramo kao parent i child komponentu, gde ti u provideru imaš parent komponentu koja prosleđuje neke informacije child komponentama. Tako da bi u ovoj logici provider bio parent komponenta, a konzumer bi bio child komponenta. I sad postoji jedna lepa implementacija tog konteksta koju želim da ti pokažem na narednom slajdu, koju možeš da iskoristiš zapravo da rešiš određene probleme. I sad, kao što vidiš ovde, ima jako puno nekih novih stvari. Pokušat ću da objasnim korak po korak šta se sve tu nalazi, ali kao što vidiš u liniji 3 koristimo nešto iz Reacta što se zove create context. Ono zapravo kreira jednu instancu konteksta koju onda možeš da šeruješ bilo gde drugde u aplikaciji. I sad, kako je taj kontekst zamišljen da bude provider i konzumer, moramo da napravimo i providera i konzumera. I sad, ako se osvrnemo na liniju 9, preskočit ćemo ovu 5, 6, 7, ako se osvrnemo na liniju 9, vidiš da je ovo stopwatch context provider, odnosno jedna komponenta, kao što vidiš ovo je komponenta, isto kao i obična komponenta stopwatch ili mouse event recorder, koja ima neko svoje stanje, ima neki svoj use effect, ima neke svoje funkcije i return statement. Ali pogledaj dole šta piše. Piše return stopwatch context.provider u liniji 29 i prosleđuješ mu neki value. Što znači da taj provider zapravo ima samo jedan property koji prosleđuje svim svojim childrenima, odnosno konzumerima. I sad da bi to funkcionisalo, mi smo ovde u ovaj provider prosledili time, koji nam je zapravo ista implementacija vremena kao i u stopwatch komponenti, i pause ista implementacija. Jedino smo start, stop i reset izdvojili kao posebne funkcije, gde start zapravo setuje pauzu na true, stop isto setuje na false, a reset zapravo vraća vreme na nulu. Tako da smo izdvojili u male funkcije koje smo onda prosledili u ovom provideru. Znači, ovaj provider sad daje pristup svim ovim funkcionalnostima, bilo kojoj komponenti koju predstavimo ispod. Samo postoji jedan način, deklarativan način u Reactu da ti kažeš želim da koristim vrednosti iz tog konteksta. A to je baš ova funkcija gore u liniji 5 koja kaže use stopwatch. I hajde da vidiš kako zapravo izgleda implementacija ovoga. Kako zapravo ovo sad možemo da iskoristimo u našoj aplikaciji. Znači, ono što si rekao, mi smo sad čitavu biznis logiku napravili kao potpuno nezavisnu celinu i možemo koristiti obje komponente.
Tako je, samo što nećemo kopirati kod u obe komponente, nego ćemo koristiti ove vrednosti iz provajdera, odnosno value iz provajdera. Znači, pristupat ćemo property time iz provajdera koje će nam biti uvek neko vreme koje je trenutno ažurno. Is pause isto, da li je toglovano na start i stop, i start, stop i reset kao funkcije koje zapravo diktiraju ponašanje ovog konteksta. To mi zvuči baš super, mislim da će mi pomoći. Hajde da probam to implementirati. Rekao si da imam jedan provider i da njega trebam wrapovati oko mojih komponenti. Tako je. Sad, pošto ti želiš da imaš pristup tim vrednostima i u Majus Event Recorderu i u Stopwatchu, onda je neophodno da wrapuješ obe, kao što si ovdje uradio. Super. I onda kada želim iskoristiti ono što mi je potrebno u komponenti Mouse Event Recorder, to mi je time i reset, ja samo koristim use Stopwatch. Jeste, ali ova sintaksa ovdje koju imaš, kaže const time reset, const otvorene vitičaste time zarez reset, zapravo su one vrednosti koje provider providuje. Ako možeš da vratiš 2 slajda nazad. Kao što vidiš ovdje u value, ti prosleđuješ objekat koji u sebi ima property time, is pause, start, stop i reset. Znači, to je objekat koji u sebi ima dodatne neke objekte ili funkcije. I sad kada ti kažeš use stopwatch, 2 slajda kasnije, ti zapravo možeš da dobiješ te vrednosti iz tog objekta. Ali ova notacija se zove object destructuring, što je lakši način pisanja toga da izdvojiš određene property iz objekta. Super. To mi se sviđa kako si uradio. Ok, onda ajde da to probamo raditi za sam stopwatch. Ovdje koristim sve što mi moj provider pruža. Jeste, ali ne moraš više da koristiš biznis logiku ovdje. Odnosno, svu onu biznis logiku si izdvojio na jedno mesto, ali možeš da reuzuješ i time property, i start, i stop, i reset. Međutim, sad ovdje, kao što vidiš, imaš sve što ti treba, a ništa logike. I ovo mi već zvuči kao odgovornost React komponente, gde onaj React kontekst u sebi sad sadrži određeni aspekt biznis layera i biznis logike, a React komponenta je zapravo samo read-only komponenta, jel da? Komponenta koja samo čita neke vrednosti i konzumuje određene funkcionalnosti koje može da diktira. Meni se ovo već sad sviđa kako izgleda i mislim da je mnogo jednostavnije za razumeti šta se sad radi u ovoj stopwatch komponenti. Slažem se. Meni jedino još što onako bode oči je ova dugmad, pošto imamo trenutno linije koje se, tako reći, ponavljaju. Je li imaš možda ideju nekako kako bi to mogao da reši? Pa, hajde prvo da obrišemo ovaj reset dugme, pošto imaš 2 reset dugmeta, a sad u prethodnom fajlu, ako se vratiš jedan korak nazad, ovdje u ovom fajlu si sad dodao tu funkciju reset, odnosno izvukao si je iz stopwatch konteksta i u liniji 15 imaš button koji ima set events na 0 i poziva reset iz konteksta. Što znači da će on kontekstu reći je resetuj mi onu time vrednost. Što znači da sad ovo dugme radi zapravo isto ono originalno što je radilo i ono dugme inicijalno u stopwatch komponenti, ali sad je ovdje redundantno pa je moj predlog da ga obrišeš pre nego što nastavimo dalje. Ok, cool. Obrisano. Dobro, pitao si sad šta ćemo sa ovim ponavljanjem koda ovdje. Imamo button koji ima on-click event, koji ima stop propagation, koji ima start, stop i 2 različite vrednosti, odnosno 2 različite labele u dugmetu. Pa hajde prvo da izbacimo sav event handling, da ne bude u renderu, jer sad imamo mesta gore u logici ove komponente i zapravo bi trebali da handlamo te evente i bilo koju user interakciju u samom bodiju ove komponente, gde to nije u return statementu i mešamo ga toliko sa JSX-om, nego ja baš preferiram da to i sve izbacimo gore. Hajde to da nam bude prvi korak. I sad kada vidiš ovde, vidiš da smo izdvojili u liniji 22, imamo opet is paused button on click koji sad poziva tu neku logiku start stopwatch. Imamo drugo dugme koje poziva start, stop stopwatch i kada vidiš ovde gore, sad smo samo te evente premestili gore i dali im nova imena. Više nisu anonymous funkcije ili arrow funkcije, nego su sad deklaracije propertije koje imaju vrednost funkcije. Tako je. I sad, pošto i ovde vidim prostora za napredak, kao što vidiš, imamo dosta ponavljanja koda. Imamo ovaj stop propagation, koji se ponavlja 2 put, imamo event koji se ponavlja kao property svuda, imamo 2 buttona koje renderujemo, zapravo može biti isti button,
Ja bih voleo da se samo osvrnemo i na to i da malo to uradimo na malo lagodniji način. Odnosno da u renderu imamo samo jedno dugme koje ima jedan handler, ali da nam to sve funkcioniše i dalje kako treba. Jer koliko vidim, ovo je opet do not repeat yourself princip. Znači, želimo da kažemo da što manje repetitivnog koda pišemo, to će nam stvari biti čitljivije. I evo ti jedan predlog kako bismo to mogli da implementiramo. Znači da definišemo jedno dugme u renderu u liniji 24, koja on klik ima neku akciju i da imamo neki action text, da su nam to sad promenjive, a ne zakucane vrednosti u samom renderu. I hajde prvo da razumemo ovaj action text, pošto je jednostavniji. Želimo da nam tekst bude is paused, znači ako je tekst, ako je aplikacija, odnosno stopwatch stopiran, znači is paused, želimo da prikažemo dugme start, želimo da ga pokrenemo ponovo. A ako nije pauzirano nego je running, onda želimo da imamo labelu stop. I sad iskoristio sam jednu funkcionalnost u Reactu, odnosno jednu funkciju koja se zove useMemo, a useMemo je slično kao da definišemo običan property, samo što mu govorimo promeni se, odnosno izračunaj ponovo svoju vrednost kada se promeni dependency array, odnosno lista zavisnosti. To je već slična i lista funkcionalnost kao i useEffect koji si koristio ranije, tako da nije ništa novo što ti zapravo ne znaš, samo je funkcija koja zapravo ti omogućava da se izvrši ponovo kada se ispaused vrednost promeni. Želiš reći da se meni action text računa samo kada se ispaused promeni? Tako je. Znači, kada neko u kontekstu promeni ispaused, ti ćeš dobiti nazad tu vrednost u svojoj komponenti i ova funkcija, odnosno ova vrednost action text će se samo kompilirati, odnosno izvršiti ponovo kada se taj ispaused promeni iz true u false ili obrnuto. Što znači da ti iz rendera u render nećeš menjati te vrednosti, nećeš ponovo kalkulisati, što u ovom slučaju nije neka ali, na primjer, kad imaš kompleksnu logiku da treba neku vrednost da izračunaš, onda ti ovo spašava mnogo vremena jer je JavaScript sinkron, odnosno blokirati thread dok ti ne izvršiš određenu stvar. Tako da ti ovo možda sad redundantno, ali ti daje perspektivu da ti imaš potpunu kontrolu nad time šta se izvršava u samoj aplikaciji. Ovo je meni super. Vidim za actions isto iskoristio use callback, koji pretpostavljam radi na veoma sličan način. U potpunosti na isti način, samo što ne pamti vrednost, nego pamti referencu na funkciju. Što znači da će on redefinisati funkciju samo kad se ispaused promeni. A nama je redefinicija funkcije zapravo ovde, kao što možda vidiš, event.stopPropagation, to nam bi bio zajednički deo obe start stopwatch i stop stopwatch funkcije, a sad želimo da izvršimo start ili stop samo ako je jedno ili drugo. Isto kao i labela. Tako da nama ova funkcija action će se rekalkulisati samo neko kada klikne na start ili stop dugme. Ovo je super. I sad praktično postigli smo cilj React komponente i ona nam je samo presentation layer. Tako je. I logika koja se bavi prezentacionom layerom, odnosno koju ćeš komponentu ili koje ćeš dugme ili koje ćeš vrednosti dugmeta ili akcije dugmeta da definišeš na osnovu stanja aplikacije, gde ovo stanje trenutno izlazi iz konteksta. Super. Hajmo onda da sredimo i mouse event recorder. Aha, želiš da isto tako primenimo ove principe? Tako je. Hajde. Ja sam poučen tvojim iskustvom, uzeo i izdvojio on mouse click, također sam iskoristio use callback, s tim što mi je sada zavisnost time. Zato što time koristim kada dodajem novi objekat u listu. Aha, znači ti sad svaki put kada se time promeni zapravo redefinišeš tu funkciju da bi time vrednost bila adekvatna. Jer ako je definišeš recimo na početku aplikacije time je 0 i onda ti startuješ sam timer, ako se ne redefiniše funkcija, tebi će time ostati 0. Tako da ti ovdje si postigao baš ono što i treba da postigneš, da će se vrednost ove funkcije zapravo redefinisati svaki put kada se property time promeni. Super, što znači da ti imaš on mouse click event handlan gore u bodiju ove komponente. To je ono čime ova komponenta zapravo i treba da se bavi. Tako. A šta ti je reset everything? Pa reset everything mi je u suštini akcija koja se dešava kad kliknem reset dugme. I tu sam isto zaustavio propagaciju događaja, resetovao sam timer, to je ona funkcija iz use stopwatcha i postavio sam sve evente da zapravo budu prazna lista, odnosno izbacio sam sve evente iz liste.
Dobro, i koliko vidim imaš neku zavisnost ovde reset. Mislim da ti je to bilo sugerisano od strane samog React kompajlera i da si je stavio tu, ali hajde da ti objasnim samo zašto je to vrednost koja je neophodna da se nađe u ovoj listi zavisnosti ili dependency arrayu. Kao što vidiš, reset nije neka built-in funkcija, neki use state ili bilo šta drugo što React garantuje, nego je zapravo po svemu sudeći u liniji 5 to možda property. I React ne može da zna da li je to property ili je to funkcija ili je neka osnovna vrednost i samo zato zahteva od tebe da ti kažeš ako se definicija reseta ili vrednost reseta po referenciji promeni, želim da ponovo rekalkulišeš ovu funkciju reset. Sad u ovom tom slučaju je to redundantno jer se ona nikad neće promeniti, ali React samo želi da se osigura da ti imaš dobre zavisnosti definisane jer sve što koristiš u funkciji koja se nalazi u use callbacku ili use memo mora da bude u dependency arrayu, baš iz tog razloga da bi dobio najsvežije vrednosti u odnosu na promene. Da nemaš redundantne promene kada to zapravo nije neophodno. Tako je. Dobro. Hvala ti, sad mi je to dosta jasnije. I sad, koliko vidim, imamo ovde još možda jednu stvar koja nam je onako dosta čudna, a to je ova logika mapiranja dole eventova. Jel znaš možda kako bi to mogao da središ na neki način, da imamo što manje logike u return statementu? Mogli bismo da iskoristimo ovako neku sintaksu u suštini, da izdvojimo kao našu anonimnu komponentu koju možemo koristiti kao tag na 37. liniji. Aha, ti si sad definisao komponentu u okviru komponente. Tako je, pošto kad uzmemo na kraju krajeva svaka komponenta je funkcija. I onda ja sam uz pomoć use callbacka upravo pokušao da definišem tu funkciju gdje bi tu JavaScript logiku izdvojio van returna i napravio i omogućio sebi da lepše zapišem u returnu. Tako da mi je return rasterećen sve logike koja se tu nalazi. Super, ja sad kad čitam ovaj return, on mi kaže imam neki div koji ima neki handler on mouse click. Vidim da očekuješ children, da je to neki wrapper, neke komponente i imaš dugme reset, koje resetuje sve po namingu ove akcije on click i vidim da onda u posebnom divu imaš neki event log. Ako me zanima implementacija tog event loga, mogu da stisnem F12 i da vidim gde se nalazi ili se zavisi od ID-a, odnosno tvog programerskog okruženja, da vidim šta je zapravo tu definisano, ali možda mi kažeš zašto to nisi izdvojio u posebnu komponentu? Pa u suštini, ja sam to mogao raditi, ali u ovom use case-u to nam i nije bilo toliko potrebno, pošto ja samo želim mapirati našu listu na list item elemente iz HTML-a. Dobro, i onda, možda nije best practice da se ovo ovako radi u nekim većim komponentama, ali u ovoj komponenti možemo da kažemo da je sve odgovornost ove komponente, odnosno da ispiše listu tih itema. To mi je okej. Mislim, za ovaj use case ne bih mnogo zamerao na ovome, ali kada se onda sistem ili tvoja aplikacija malo proširi, onda ovo zna da bude baš nezahvalno ako imaš više definicija, više malih komponenti u okviru jedne komponente. Nekako očekuješ da možeš u jednoj komponenti da se baviš samo tom komponentom. No, ovo mi je dovoljno dobro. Jel možeš sad da nam pokažeš kako ova aplikacija izgleda? Vidim da imaš ovde neki console log render events i u prethodnoj stopwatch.js sam primetio da imaš još jedan render stopwatch koji sa sobom ima i property time u 19. liniji. Hajde da vidimo zapravo koliko puta se renderuje ova komponenta na ekranu. Hajde. Znači, na svaku promenu ovog value-a koje vidim da je increment ovde po 50 milisekundi, ona re-renderuje sve. Tako je. Dobro. To znači da zapravo svaki put kad se onaj time property promeni, naša aplikacija ponovo repaintuje sve i prikazuje ponovo elemente u domu, a po onome što si nam ranije ispričao, znam da zapravo taj re-rendering funkcioniše na pametan način kroz virtualni dom. Što znači da neće se sve u okviru doma re-renderovati, nego samo one neophodne stvari. Čak i one funkcije
sa use callback i onaj property sa use memo diktiraju šta će se kad rekalkulisati, što znači da mi imamo potpunu kontrolu nad tim kako se naša aplikacija ponaša. Ok, tako mi zvuči strava. Jedino što primećujem... Da, jesi i ti primetio, jel da? Hteo reći, sad kad sam pokrenuo aplikaciju, video sam da mi je rekao compiler da imam neke probleme. I konkretno problem je što mi ne bi trebali da dodajemo nove metode u prototipe koji su built-in, kao što je number. Aha. E pa vidiš, to mi zvuči jako dobro zato što je to, kada gledaš, ti zapravo si mutirao taj prototip broja. A ako gledamo neke najbolje konvencije ili paterne koje možemo da posmatramo, i ako se striktno fokusiramo na funkcionalnu paradigmu programiranja, onda ona kaže hajde da ne mutiramo objekte, nego da vraćamo nove instance objekata. I sad u onoj extension.js metodi koju si imao, ti si zapravo rekao prototip, odnosno number.prototype.toStopWatch format, si zapravo dodao novu funkciju koja zapravo mutira taj prototip number objekta. I po konvenciji funkcionalnog programiranja, pravi način bi bio da zapravo nasledimo number kao prototip, odnosno kao primitivnu vrednost i da definišemo sami svoje ponašanje. I onda evo čak ovde je i predlog da to definišemo da bude toString metoda, da ne moramo ponovo da redefinišemo toStopWatch format, nego da jednostavno možemo da prosledimo nekoj interpolaciji da ona taj string zapravo izrenderuje kroz normalno ponašanje toString metode. Kao što, na primjer, ti želiš broj da prikažeš na ekranu, pa se on sam pretvori u string da bi se prikazao na ekranu, tako i ova funkcija toString zapravo override to ponašanje. Tako da bi ovo možda bio bolji programerski pristup i zapravo bi ispoštovao warning koji ti je prikazao React. Tako je. Pa hajde onda da vidimo šta se sve promenilo kada smo mi dodali ovu stopwatch value klasu. Hajde, pokaži mi kako si iskoristio. U suštini, svakde gde je prije bio korišćen number i on je bio korišćen implicitno, pošto mi smo samo davali broj. Tu je pisalo use state 0, je li tako? Jeste. Dobro. Sada smo u suštini taj broj samo proslijedili konstruktoru za stopwatch value i dobili smo objekat naše klase stopwatch value i to smo također uradili i na liniji 20 gdje postavljamo vreme, pošto i tu ne želimo da nam se mutira tip, već da također ostane stopwatch value i na liniji 27 gdje vršimo reset. I zahvaljujući što smo ovo uradili, onda tamo gdje mi želimo da isprintamo našu vrijednost, kao što je ovdje u komponenti mouse event recorder na liniji 26, ja samo proslijedim event.time i on implicitno poziva toString zato što ja ovdje pokušavam konkatenirati više stringova. Dobro, to znači da faktički ti si ovdje izbacio toStopWatch format funkciju, je li tako? Odnosno metodu koju si pozivao nad time objektom. Jeste. Dobro, ali imali smo još jedan time negde drugde, koliko se sećam. Tako je, u ovom H1 tagu. I sad, što si uradio baš ovako? Što si stavio u string, pa interpolaciju stringa, pa time? S obzirom da smo kreirali novu klasu, to više nije primitivni tip kao što je broj. I onda kada bi ovdje samo proslijedio time... Jel mogu da pogađam? Da. Ne bi se izvršilo toString, nego bi prikazao object ili nešto drugo, je li tako? Još gore, aplikacija bi pukla zato što nije validno da prosljeđujemo objekte kao child nekog elementa. Aha, kao child H1 element. Jasno. Tako. I onda imao sam dve opcije. Jedna je da eksplicitno kažem time.toString, a druga je da implicitno na ovaj način pozovem toString metodu. Odnosno... Znači ti ovdje konkateniraš string sam sa sobom, odnosno sam sa praznim stringom i on ti vraća toString, poziva toString metodu. Tako je. Ok, cool. Delo je malo onako čudno, ali razumijem zašto nisi teo da kažeš time.toString, nekako zvuči redundantno. Ok. Upravo tako. Cool. Ovo mi sad zvuči sjajno, ali hajde da se pozabavimo i strukturom tvoje aplikacije. Tako je. S obzirom da sam sve imao prvo u jednom fajlu, ja sam imao samo jednu komponentu
stopwatch value. Jel možeš da Pardon, vratiš jedan korak nazad, čisto da vidimo kako izgleda. Sad sa leve strane ovde u source-u, levo piše predavanje Kosta i Nenad, pa imaš public, pa source, i u source-u imaš index CSS, imali smo index JSX na početku i imali smo stopwatch JSX na početku. Sad smo to napravili neke nove komponente gde imamo stopwatch value.js, imamo stopwatch context i mouse event recorder. I u sledećem slajdu si pokazao kako bi ti to organizovao. Hajde nam reci koja je logika iz ovoga, zašto si ih ovako segmentirao? Pa, naravno da će sve raditi ako se nalazi u ovom source folderu, src, ali već sam razmišljao ako budem hteo nekad da nadogradim ovu aplikaciju, dodam još nekih komponenti, verujem da neće biti više toliko održivo ako mi se sve nalazi u jednom folderu, pošto treba će mi da scrollam dugo. Neću imati nikakvu grupisane komponente i ostale fajlove po njihovim zaduženjima. Pa sam odlučio da razdvojim upravo to. Imam jedan components folder koji su mi baš te React komponente koji imaju tu prezentacionu ulogu. Imam jedan folder context gdje mi se nalazi stopwatch context i tu mi je onako da kažem business logic layer, odnosno ta neka poslovna logika. Imam models, odnosno mi imamo tu jednu klasu koju smo definisali, naslijedivši klasu number i onda sam to ubacio u ovaj folder. Tako da u root folderu sada imamo samo index JSX koji je kao ulazna putanja u našu aplikaciju. Imamo index CSS, odnosno stil za našu aplikaciju. Dobro, i reci mi sad, na primjer, da želim da ekstendujem ovu aplikaciju ja i da želim da dodam recimo poziv ka backendu, da ti sve te evente pošalješ u jednom trenutku, gde bi to ubacio? Koji fajl od ovih? Da li bi to stavio u stopwatch context ili bi smislio nešto novo? Kako ide tvoje razmišljanje u tom smeru sada? Znaš kako, to mi se nekako ne uklapa u uloge koje smo do sad radili, već bi to izdvojio u jedan poseban sloj i nazvao bi ga servisi, odnosno services, i tu bi imao tu jedan JavaScript file koji bi handlao pozive ka backendu. I tu bi baš naglasio da je u pitanju JavaScript, zato što to nije ono čime se React bavi, već to je JavaScript logika kako će on handlati te pozive ka backendu. Aha, znači to bi bio zapravo deo business layera, je li tako? Možda čak i ako posmatramo na klijentskoj aplikaciji, možda čak i deo persistence, zato što ti predaješ neke podatke nekom sloju koji to treba da zapamti negde. Dobro, što znači da bi ti u source-u napravio novi folder koji bi se zvao services i tu bi imao recimo events service, je li tako? Jeste. Dobro, cool. Ok, sviđa mi se to kako razmišljaš. Reci mi sad, Kosta, na početku predavanja se zvalo React i React Native. Reci mi, koliko bi ti bilo teško da pretvoriš ovu aplikaciju u React Native aplikaciju? Pa mislim da ne bi bilo puno, zato što i dalje to je JavaScript. Možemo pokušati zapravo. Može, ali ajde mi malo samo reci koja je to svrha React Native. Zašto React.js ne može da handla te stvari kao i React Native? Pa možemo krenuti od tih nativnih aplikacija koje se nalaze na mobilnim uređajima. Svi znamo da imamo na Android, gde aplikacije programiramo u Javi i Kotlinu recimo. Imamo iOS gdje koristimo Swift ili Objective-C. Dobro, što znači tehnologije su različite za različite platforme, odnosno device-ove. I onda Facebook se u jednom trenutku dosetio da pokuša da reši obje platforme, odnosno da isprogramira jednu aplikaciju koja bi se izvršavala na obje platforme. To jeste da jedan deo bude kompiliran nativno u deo, sad ako je na Androidu u Javu, a ako koristimo iOS da bude u Swift. A reci mi zašto bi to radili kad možemo lepo da napišemo u Javi za Android i u iOS-u odnosno u Swiftu ili Objective-C za iOS. I koliko bi onda imao aplikacija kada bih hteo da imaš aplikaciju dostupnu na obje platforme? Pa dve. Mislim, morali bi, to su dve platforme, dve tehnologije. I verujem da bi morao najmiti 2 tima, zato što to nisu srodne tehnologije. A što ti kažem da React Native ti može uz pomoć jednog tima, jedne tehnologije, obezbediti aplikacije na obje platforme. Čekaj, znači ne moramo da pišemo iste metode, ne moramo da pišemo iste funkcionalnosti u obje aplikacije, nego napišemo jednom, a onda on to u compile time-u zapravo pretvori
Java platformu ili iOS platformu, je li tako? Jeste. Ok, zvuči cool. To je baš taj React Native, odnosno to je JavaScript bazirani framework za razvijanje mobilnih aplikacija. I sad, s obzirom da on mora kompilirati komponente u nativne elemente, odnosno u nativan kod, sad je tu negdje Java, tu je negdje Swift, imamo određen skup predefinisanih komponenata koje možemo vratiti u returnu. Aha, čekaj. Znači, pošto su oni shvatili da zapravo, ja sad pokušavam logički da povežem. Recimo, ja na svom telefonu imam ikonice koje izgledaju drugačije nego na drugom telefonu, baš zato što su različite tehnologije. Jedna je iOS, druga je Android. I onda znam da kad, na primjer, imamo onaj scroller gde biraš u drop-downu nešto, na iOS-u to izgleda ultra nešto smooth i onako se pomera lepo, a na Androidu je običan drop-down koji biraš. Tako da, to je ono o čemu pričaš, da su to te nativne komponente, je li tako? Jeste, to su nativne komponente koje koristimo za prikaz, dok našu logiku aplikacije i dalje pišemo u JavaScriptu. Aha. Dobro, imamo onda znači neku apstrakciju koja objedinjuje ponašanje obe. Da, upravo sam to htio pomenuti. Imamo taj neki bridge koji zapravo je ta neka spojnica između nativnog koda jedne platforme i našeg JavaScripta, odnosno React Native-a. Tako da on će kompilirati te komponente koje su nama već dostupne, taj određen skup za prezentacioni sloj, u nativne komponente, dok našu logiku, pošto ona i dalje ostaje samo JavaScript, će izvršavati u posebnom threadu na toj nekoj virtualnoj mašini za JavaScript. Aha, faktički mi sve što treba da uradimo jeste napišemo JavaScript aplikaciju, odnosno React-based aplikaciju, a React Native zapravo tehnologija iza toga će se postarati da to na različitim platformama se spusti na elemente koji su isprogramirani. Evo ovdje piše Java Xcode, odnosno Java ili iOS. Hoćeš onda da ti pokažem kako sam ja uspeo ovu aplikaciju da pretvorim u React Native aplikaciju? Hajde ako nije nešto preteško. Zapravo nije uopšte. Čekaj da vidim. Znači, sa leve strane je malo drugačije. Nemamo više React DOM da ubaci u onaj div root. Sa desne strane ne vidim baš neku razliku. Tako je. Pošto više nemamo taj indeks HTML, sad koristimo aplikacije. Mi u tom app registru moramo registrovati našu komponentu koja će biti naša aplikacija. Aha, to je root komponenta, je li tako? Da, to je root komponenta. I možeš primijetiti da tu app komponentu čini sve ono što bismo mi zapravo renderovali u naš root, onaj div ID root. Tako da taj deo ostaje isti. To sam primijetio sa desne strane. Znači imamo taj provider, mouse event recorder i stopwatch. Sve iste sintakse kao i do sada. Tako je. Dobro, šta je još drugačije? Ajde prvo da se osvrnemo na ono što je isto. S obzirom da sam ti rekao da JavaScript i dalje ostaje JavaScript za logiku i da se to izvršava u svom threadu, mi taj deo uopšte nećemo menjati. Ovdje znači da nam je kontekst isti i da nam je ovaj stopwatch value koji smo napravili zapravo isti. Tako? Tako je. Ono gdje vidimo da se dolazi do promjena jeste šta ćemo mi prikazati korisniku. Jer rekao sam ti već da imamo samo određen skup elemenata koje možemo iskoristiti, zato što se oni kompiliraju te nativne elemente. I ovdje sam morao da div, recimo, zamijenim viewom, da naš button zamijenim komponentom button, koja dolazi, ako pogledaš, na liniju 3 na levoj strani iz React Native biblioteke. Aha. Znači import button flat list text touchable without feedback i view iz React Native. To su sve neke apstrakcije nativnih elemenata, je li tako? Tako je. I onda će se one kompilirati tako da odgovaraju izgledu i onome kako se ponaša iOS platforme ako se kompilira za iOS, odnosno Android platforme ako se kompilira za Android. Dobro, i koliko vidim, postoje tu neke specifične komponente. Znači, mi smo imali div kojem smo dali on-click handler,
koji je sad kod tebe u liniji 36, odnosno prva komponenta sa leve strane koju renderuješ, zapravo neki touchable without feedback. Tako je. Zbog čega je to sad tako podeljeno? Sad, s obzirom da koristimo taj skup komponenti, neke komponente nemaju određene funkcionalnosti, tako na view ne možemo reagovati na on-press event. I onda da bih to zamenio, ja sam iskoristio touchable without feedback, odnosno to je komponenta koja je kao neki wrapper, neki prazan div koji čisto ima on-press event. Aha, a što znači ovo without feedback? Ako koristimo touchable, imamo više komponenti, recimo touchable with opacity, gdje se korisniku prikaže kao neki flash bili. Kad kliknemo, njemu zabijeli ekran na par milisekundi i vrati nazad, da signalizuje korisniku da je uradio neku interakciju. A touchable without feedback neće nikako signalizovati korisniku da je došlo do interakcije, već će samo izvršiti ovu našu metodu od mouse klika. Aha. Zato sve animacije na telefonima izgledaju lepo, jer očigledno imaju neku nativnu podršku za sve to. Jeste. A zato su baš teške za implementaciju JavaScript. Ok. A reci mi ovdje sad kad gledamo ovu stopwatch komponentu, ona je otprilike ista. Tako je. Imali smo neki H1 stil, što ovdje se piše kao tekst H1, i onda vidim jedinu razliku ovdje gdje si time.toString morao da pozoveš eksplicitno. Da, nažalost ne radi sve u potpunosti isto. I ovdje ono što smo pokušali tako što konkateniramo string sam sa sobom, neće ga implicitno prevesti u toString, tako da sam morao eksplicitno pozvati time.toString. Dobro, ok. Mislim, to vidimo da je znatna razlika u odnosu na JavaScript u browseru koji zapravo ima to neko svoje mistično i magično ponašanje. Tako je. Ok. Ali koliko vidim, nama je samo return statement drugačiji. Ok, i ovaj event log, jer smo i tu imali deo returna, jel tako? Ali sve u svemu je ostalo isto. Čak i event.stop_propagation i slično. Mislim da postoje tu neke minorne možda razlike u određenim funkcionalnostima i tome kako se nativna aplikacija, odnosno native aplikacija ponaša, ali deluje mi kao da ti nije puno vremena oduzelo ovo. Da, pa nije puno vremena oduzelo. Imao sam još neke razlike. Sada, samo da ti probam pronaći. Vidim, linija 12. Jel' tako? To event.persist nismo imali nigde. Upravo to sam ti htio pronaći. Event persist koji nam kaže da on zadržava taj event, da i dalje može da pokupi koja je lokacija po x osi, koja je lokacija po y osi. Aha, znači malo se drugačije ponaša taj event handling s obzirom na to da je native zapravo apstrakcija određenih platformi. Jeste. I možeš primijetiti da na liniji 13 pristupam drugačijem propertiju kako bi pokupio lokaciju, odnosno location x i location y. Tako da ima tu nekih malih razlika, ali uglavnom skoro čitav kod je reusabilan. Dobro, što znači da ovdje, koliko se ja sjećam, na XY smo imali x je bio event.clientX, a ovdje je event.nativeElement.locationX. Ok, ne zvuči mi previše komplikovano za modifikaciju. Dobro, hajde da vidimo možda samo onu tabelu koju si malo pre pokazao. Šta ovo predstavlja ovdje? Pa ovdje u suštini možemo vidjeti u prvoj koloni komponente koje mi koristimo u React Native-u. U drugoj koloni možemo vidjeti u koje komponente se one kompiliraju za Android platformu, u trećoj za iOS platformu i u četvrtoj možemo vidjeti šta bi koristili u standardnom Reactu, odnosno kako to izgleda na webu. Tako, na primjer, vidimo ovaj tekst, on je text native UI komponenta, kompilira se za Androidu text view, za iOS to je UI text view, dok na webu mi bi iskoristili paragraf, odnosno P. Aha, znači to je baš ona apstrakcija o kojoj smo pričali. Znači mi skroz sa leve strane koristimo apstrakciju svih ovih elemenata koji zapravo postoje u iOS view i Android view. Tako je. Dobro.
Ovo što piše web analog nije da nam je internet postao ponovno analogan, nego da je samo poređenje u odnosu na ono što bi iskoristili u browser, je li tako? Tako je. Hoćeš onda da vidiš kako je aplikacija na kraju ispala? Hoću. Nadam se da su stilovi isti. Da. To me malo namuči. Ali funkcionalnost je ostala ista. I dalje imamo start i reset dugme. I možeš primijetiti da se dugme kompiliralo u stil koji iOS koristi. Odnosno, to je samo tekst bez onih ivica što imamo na webu. I ostalo je uglavnom isto. I vidim da je razlika u tome što x i y vrednosti mogu da budu i sad decimalne vrednosti, gde su u JavaScriptu zapravo bile integeri, odnosno celobrojne vrednosti. Jeste. Dobro, to sad malo kvari to što vidimo ovde na ekranu, malo previše imamo noisa, ali kontam i to je uzrok toga što je zapravo platforma na kojoj se ovo sve spušta totalno drugačije. Tako je. Koliko znam, u JavaScriptu ne postoje ni integeri, ni decimalni brojevi, nego je sve floating point, tako da mi je logično da zapravo Java kao tehnologija koristi under the hood ono što zapravo njoj odgovara. Tako je. I mogu ti reći, sad dok sam ovo radio i prebacivao u React Native, baš sam osjetio koliko je moćan. Jer ja sam skoro sve reusovao i samo sam promijenio uglavnom taj return. Pa dobro, deluje mi kao da zapravo ako poznaješ React, ti možeš jako lako da se prilagodiš i React Native-u. Pogotovo ako možeš da reusuješ sve one stvari koje nisu render. A koliko sam pokušao u toku ove prezentacije da aludiram na to da su sve React komponente zapravo prezentacioni layer, to znači da svu logiku koju napišemo možemo da reusujemo, a da prezentacioni layer samo treba da menjamo. Je li tako? Što znači da treba samo da menjamo React deo, a sve što je JavaScript može da se reusuje. Tako je. Strava. Ok, ne znam da li si sam zadovoljan ovim ishodom dokle smo stigli sa ovom aplikacijom, ali ako imaš još nešto da spomeneš ili možda da pustimo ekipu koja je posmatrala ovaj naš code review i jednostavno refactoring ove aplikacije, da možda postavi neka pitanja. Hajmo preći na taj deo. Hajde. S obzirom da smo prešli jako puno stvari, verujemo da možda imate nekih pitanja i vidim sada u chatu, da se ne bismo javljali svi, vidim u chatu da je Luka Banjac postavio pitanje da li je neophodno i zašto se koristi event.stop_propagation. Kosta, zašto smo koristili taj event.stop_propagation? Pa u suštini imali smo taj neki globalni div. Možeš da vratiš na GIF, izvini, pre nego što nastaviš. Možda na početku negde. Na ovaj GIF ili? Pa svejedno, ali možda onaj na početku gde se vidi tačno i kursor. Ok. Možemo iskoristiti ovaj. Može. Ovdje vidimo kursor i u suštini kada mi klikamo sa strane, tada želimo da se lista naša popunjava. Ali pošto je to taj div koji je wrapper oko svega, on hvata eventi na svoje childove, je li tako? Odnosno na sve elemente koji se nalaze u njemu. Ako te dobro razumem, hoćeš da kažeš da taj div koji smo wrapovali da handla evente, bi handlao i kad stisnemo i na start, i na stop, i na reset. I to smo želeli da izbegnemo. Znači, ne želimo da pokupimo interakciju na dugmićima, nego samo sa strane na UI-u. Da, i onda smo upravo to našem handleru rekli, nemoj propagirati ovaj event dalje, već ajde da ga ovdje obradimo. Aha, znači on tu stopira propagaciju onoga što je došlo od parenta i kaže, ok, ja sad obrađujem ovaj event na način na koji hoću. Nadam se, Luka, da ti je ovo dalo odgovor na pitanje. Jovan pita, šta mislite o React Style Components, da li se umjesto use konteksta mogao koristiti use Redux? Kosta, jesi nekad koristio React Style Components? Pa u suštini, mislim da je to cool način, zato što onda nekako stilove grupišemo za komponentu i onda nam one postaju u potpunosti nezavisne celine. Zato što onda i one odlučuju kako su stilizovane i kako se ponašaju, odnosno taj prezentacioni sloj. Tako da mislim da je dobro, pogotovo u jako kompleksnim aplikacijama i gde jednu komponentu možda delimo između više aplikacija. Aha, što ako te dobro razumem je dobra stvar kada reuzujemo isti izgled, a možda različita ponašanja
tih komponenti i onda možemo da reuzujemo stilove kroz React Style Components, je li tako? Tako je. Dobro, to znači da neko ko voli da piše CSS neće koristiti React Style Components, a neko ko ne voli bi radije koristio React Style Pa Components. pazi, mi uvijek moramo napisati neki CSS. Sad Dobro. malo je drugačija sintaksa, ali dalje je CSS. Slažem se, zato sam i spomenuo da te React Style Components zapravo u sebi imaju logiku koja se zove CSS in JS, odnosno pretvaraju JavaScript objekte u definicije CSS propertija. I onda se to sve kompajlira i prikazuje na ekranu. Tako da iza tih React Style Components postoji još neka mala logika koja je nama zapravo sakrivena. Ali kao što je Kosta rekao, možemo lako da primenjujemo, pogotovo u sistemima koji zapravo zahtevaju neku logiku ili neki UI element da se reuzuje sa možda drugačijom nekom logikom. A drugi deo pitanja, da li se umjesto use konteksta mogao koristiti use Redux? Pošto je ovo da li pitanje, ja ću reći da, ali smo se odlučili za kontekst iz jednog prostog razloga, zato što nam je use case bio dobar. Kada gledamo Redux kao use reducer ili use Redux, možemo da imperativno govorimo, dispatchuj nam ovaj event, ne znamo ko će ga pokupiti, ne znamo gde će se obraditi, imamo jedno stanje koje pratimo negde. I to je uglavnom super za neke aplikacije koje direktno pokazuju čitavo stanje možda odjednom i žele da reaguju na promenu čitavog stanja. A kad želimo da imamo posebne komponente, odnosno posebne module koji rešavaju samo jednu biznis logiku i jednu problematiku, onda je use context možda adekvatnije rešenje. Jedno i drugo rade sličan posao, sintaksa je drugačija i pre hookova u Reactu, koje smo jednostavno uzeli zdravo za gotovo i nismo hteli da objašnjamo razliku između class-based komponenti i hookova, dok su postojale class-based komponente, onda je bilo mnogo teže reuzovati sve ovo. A sad sa hookovima je to došlo nekako out of the box, a Redux je u međuvremenu zaživeo kao tehnologija koja je omogućila sve te stvari u onom komplikovanom sistemu ranije. Tako da je Redux na neki način i tu prisutan zato što su se ljudi navikli. Zato su i ubacili built-in funkcije za Redux, iako možda nisu bile neophodne za samo uvođenje hookova. Nadam se, Jovane, da ti ovo odgovara na da li pitanje. Jesi želeo da se nadovežeš možda, Kosta, još malo? Htio bih samo reći da trebamo paziti nekad sa Reduxom. Video sam u dosta slučajeva da se koristi, a zapravo mogao bi se izbeći samo boljom hijerarhijom komponenti. Tako da trebamo baš vidjeti da li je use case baš za Redux i ne trebamo ga ubacivati svagdje. Evo ja ću dati jedan primjer gde je idealno koristiti Redux. Naprimjer, kada imamo neki chat pravimo između dve aplikacije koje komuniciraju preko WebSocketa, da ne bi morali da tražimo diff između poruka koje su stigle i koje su nove i slično, možemo da dobijemo čitav objekat koji prikazujemo u okviru chata. I onda mi samo prelepimo taj payload u chat i chat izrenderuje trenutno stanje. Tako da možemo jedan na jedan da prelepimo određena stanja i tu u tom chatu onda možemo da koristimo use reducer bez da tražimo diff, odnosno razliku između onoga što nam je stiglo i što smo imali ranije u našem stanju. To bi bilo, na primjer, idealno po nekom mom mišljenju za use reducer ili Redux sam po sebi. Kaže Srđan, šta bi preporučili kao bitno iz ovih tema za neko ko se bavi automatskim testiranjem i radom u Cypressu prvenstveno? Pre svega, Cypress kao testing framework generalno je napravljen tako da je totalno agnostičan od tehnologije. On izrenderuje sve što treba da se renderuje u samom brauzeru i pristupa elementima kroz DOM. Znači, nema veze sa virtualnim domom, nema veze sa logikom ispod toga, nego posmatra UI onako kakav jeste zapravo korisniku. I sam Cypress po sebi ima jako dobru podršku za čitavo automatsko testiranje, a od ovih tema bih preporučio možda odgovornosti komponenti, odnosno taj single responsibility. Jer ako razmišljamo o tom single responsibility, onda možemo i da bolje strukturiramo naše testove. Da kažemo, ovaj naš test treba da testira samo odgovornost ove komponente ili samo ono što ova komponenta handla. Tako da što su nam prostije komponente, to su nam prostiji testovi za te komponente i to je manja odgovornost te komponente koju treba da testiramo. Kada imate neku ogromnu komponentu ili ne daj Bože treba stranicu da testirate koja ima u sebi 5 ili 10 ili 20 komponenti, onda mislim da dosta se počešemo po glavi pre nego što krenemo da napišemo prvi test, da kažemo ovo nam je najmanja jedinica koju možemo da testiramo. Da li negde možemo da pogledamo čitavo ovo predavanje ponovo? Da, mislim da ćemo objaviti link ka snimljenoj verziji ovog predavanja, pa ćete imati pristup tome.
Da li biste izvolili neki resurs, pita Miloš, sa koga bismo mogli da naučimo više o Reactu? Kosta, hajde da vidim, koji je tvoj take? Znaš kako, ja bi uvijek krenuo od dokumentacije. To mi je neko zlatno pravilo za bilo koji jezik, framework, biblioteku, pošto dokumentacija mjesto gdje ćemo saznati šta se dešava i ispod haube i kako se koristi. I mislim da React ima jako lijepe primjere i u dokumentaciji, a ima, ako se ne varam, i primjere za par početnih aplikacija. Tako da svakako tu bih se prvo vratio ako sam početnik, a za nešto napredno neki blogovi ili tako nešto. Znam da ima cool kurs na YouTube od Maksimilijana Schwarzmillera. Ima taj jedan deo gdje se implementira čitava aplikacija, pa i to je možda lijep resurs. Dobro. Slažem se s Kostom za dokumentaciju. Dokumentacija za React use case je zapravo jako dobra. Neke dokumentacije znaju da budu dosta konfuzne, da nemaju sve informacije koje nam trebaju, ali React je nekako pisan od strane ljudi koji ga aktivno koriste i contribution je community-a, što znači da oni u odnosu na ono što community-u treba zapravo dopunjavaju dokumentaciju i objašnjavaju određene case-ove. Tako da sama po sebi dokumentacija Reacta je jedna od top notch dokumentacija, ali isto tako bih preporučio dokumentaciju i za React Router DOM koji se bavi rutiranjem između komponenti i samim lokacijama preko kojih pristupamo određenim komponentama i kako zapravo izgleda rutiranje u brauzeru. To je možda jedna stvar koju nismo pokrili u ovom predavanju, koja je izuzetno bitna, ali React Router DOM ima jako dobru dokumentaciju za tako nešto. Stefan pita, šta mislite o kursu Epic React od Kent C. Dotsa? Ja iskreno nisam pogledao, nisam čuo, možda je neka novija stvar, jer React sam stvarno jako rano počeo da gledam kada je još bilo i class-based komponente, a sve od tada do sad sam pratio samo izmene na dokumentaciji. Tako da ako je ovo neka nova verzija nekog kursa, mogao bi da pogledam, da vidim kako mišljenje o tome imam, ali generalno ja nisam do sada video. Kosta, jesi možda ti video? Ja nisam čuo isto kao ti, uglavnom sam se samo na dokumentaciju bazirao. Toliko je dobra dokumentacija da nismo gledali videa. Filip kaže dobre teme i dobri predavači, hvala vam puno. Hvala tebi, Filipe. Milan Filipe pita, učenje React Native bez znanja u Reactu ima li smisla? Iskreno ima, zato što je skoro pa isto. Ako naučiš React Native, mislim da ćeš se lako prešaltati na React i obrnuto. Samo što ćeš u React Native imati jedan mali learning curve, odnosno dodatno da shvatiš kako to ispod haube zapravo tebi na Android uređaju radi jedno, a na iOS-u ne radi. Znači tu u React Native-u postoji ta mala problematika gdje stvarno nije sve apstrakovano kako treba, odnosno jeste u 99,99% slučajeva sve se ponaša kako treba, ali neke stvari koje se obrađuju baš zato što su posebne tehnologije u pitanju i posebni izdvojeni threadovi u JavaScriptu, zna nekako da se čudno ponaša u određenim situacijama i da se desi da recimo na Android uređaju tebi radi sve kako treba, a na iOS-u ne i obrnuto. I onda ćeš imati taj learning curve da ti zapravo shvatiš zašto je to tako, a nije uopšte do Reacta nego do platforme ispod. I onda moraš da razumeš kako zapravo React propagira to na platforme ispod, odnosno React Native, da bi zapravo shvatio gde ti je bug. A u webu to ne postoji. Tako da je možda manji ili brži learning curve u webu, jer ti takođe i ne trebaju simulatori da bi pokrenuo određene stvari, nego možda otvoriš browser i da vidiš direktno ono što ti treba, a React Native je malo zahtevniji zato što ispod toga se kompilira u nativne tehnologije. Također, složio bi se da ima smisla, ali kad učimo React Native, nekako React nam je nezaobilazan, jer vidjeli smo da mi use state i ostali hookove i dalje importujemo iz React biblioteke. Tako da to i dalje ostaje taj zajednički deo. Da, React je kao koncept, odnosno kao biblioteka tu prisutan u oba, samo što je jedna pure JavaScript i izvršava se u browseru, a druga je native koja se spušta na posebne tehnologije koje se zapravo izvršavaju na drugim platformama i drugim tehnologijama. Tako da, po mom mišljenju možeš i jedno i drugo da počneš da učiš, ali ćeš doći u situaciju da ćeš se susresti sa tim razlikama između Androida i iOS-a u nekom trenutku, pa će ti biti čudno. Dobro, je li imamo možda još nekih pitanja? Mi smo gledali da odgovorimo na svaka.
Ako ne, imate ovdje na ekranu naše e-mailove, pa ćemo vam svakako odgovoriti, a upravo su stigla 2 nova pitanja. Kaže, da li koristite TypeScript? Kosta, ćemo jednoglasno ili ćeš samo ti da kažeš da? Možemo jednoglasno da, jer mislim da. TypeScript je nešto što pomaže dosta i pored toga što će naše okruženje postati pametnije i naš IntelliSense će davati bolje prijedloge, mi ćemo eliminisati dosta glupih grešaka koje ne bismo primijetili da koristimo običan JavaScript. Ja volim da objasnim TypeScript kao tool koji koristi programerima. Znači, TypeScript nije jezik koji je sad tu nešto posebno handlan i da se tu nešto magično dodatno dešava, nego je samo tipiziranje podataka u compile time-u. Znači, u runtime-u je sve to i dalje JavaScript i izvršava se, možemo da saberemo babe i žabe, nizove, objekte i sve ostalo kao što možemo i u običnom JavaScriptu. Možemo to i u TypeScriptu. Samo je poenta da mi tokom kodiranja dobijemo što više erora koje nam kaže, pa ne postoji ti property client-x na tvom eventu zato što koristiš React Native. Tako da to je otprilike nešto što nam ubrzava naš proces developovanja i zbog toga često developeri insistiraju ili vole da uključe TypeScript u svoje projekte jer im olakšavaju te neke glupe greške, što bi rekli, gde ti zapravo probaš da pristupiš property koji ne postoji na objektu. Tako je. I tu bi dodao to što si rekao, pošto on nekako za sebe, možemo reći jezik, on se ne izvršava u browseru, već ga uvijek moramo spustiti na JavaScript da bi se izvršio u browseru. Dobro. To je onako nekako, ajde kažem, kratko i jasno na temu TypeScripta. Nismo želeli da iskoristimo na ovom predavanju čisto da ne bi zbunili dosta drugih ljudi koji nikad nisu vidjeli TypeScript, ali o tom potom. Vladimir pita da li u vašoj firmi postoji program studentske prakse gdje bi se radio React Native. Iskreno, sve trenutne studentske prakse nam se realizuju kao React. Ok, ne mora biti React, ali recimo React i .NET ili React i Java ili nešto slično, gdje nam je to standardno za web, a mobile development prakse imamo u nekoliko slučajeva, tako da ako si zainteresovan, slobodno se javi, pa ćemo vidjeti šta imamo trenutno dostupno u okviru praksi. Stefan opet pita u kojoj fazi učenja Reacta biste preporučili prebaciti se na TypeScript iz JS-a, ja ću reći nakon prvog projekta. Isto sam pomislio. Znači, nakon prvog projekta gdje ti prođeš određene use case-ove, biznis logiku, razdvajanje, sam sebi napraviš organizaciju komponenti i strukture same svoje aplikacije, onda možeš se baviš nekim next levelom. Jer ako budeš pokušao sve odjednom da ukombinuješ, možda odustaneš pre nego što završiš. Jer dosta je velik learning curve za jedno i za drugo, pa bolje možda nakon prvog projekta pokušati taj prvi projekat prebaciti u TypeScript. Biće ti veoma lako jer je samo jedna stvar, one thing at a time. Kao što i kaže single responsibility princip, uradi prvo jednu stvar, pa onda se prebaci na drugu. Srđan kaže, deluje mi da ste upoznati i sa temama koje su vezane za automatsko testiranje. Da li ima šanse da se organizuje neko predavanje za mediore i seniore koje se bave automatskim testiranjem? Srđane, iskreno, ovo je prvo predavanje ovog tipa koje držimo ovako online samo za ekipu koja se prijavila. Ne znam koje će biti naredne teme, ali uzet ćemo ovaj tvoj predlog u obzir. Miloš kaže React versus Angular, neki vaši take-ovi za šta je bolje jedno, a za šta je drugo. Pa ne znam, ja bih tu pošao od razlike da je Angular zapravo framework, a React je biblioteka i onda zavisi šta nam je potrebno. Ako mi želimo da koristimo nešto u potpunosti prilagođeno sebi, mislim da nam biblioteka pruža dosta više mogućnosti. Dok ako želimo da koristimo oproban framework koji je dokazan na baš velikim i komercijalnim projektima, mislim da je Angular dobar, ali u oba slučaja koji god, da li da izaberemo Angular ili React, mislim da nećemo pogrešiti jer na kraju građani su oko istih principa, da kažem. Tako je, isti koncepti se zalažu i u jednom i u drugom. Ja bih rekao onako laički, lična preferenca. Znači, ako je neko konforan sa Reactom,
radi sve komercijalne projekte, sve hobi projekte u Reactu, sve prototipe koje hoćeš da napravi u Reactu, ali ako si konforan u Angularu, zato što si Angular radio ranije ili jednostavno ti više leži zato što znaš C# ili Javu ili nešto slično, često su to argumenti, onda je po meni i Angular dobra opcija. Tako da ne postoje pros i cons sad koje bi mi ovde izdvojili i rekli je Angular samo u tom slučaju ili React samo u tom slučaju, tako da mislim da je sve jedno šta ćeš koristiti dok god primenjuješ sve ove principe koje si danas čuo. Tako je. Miroslav se zahvaljuje i nada se snimku. Bojana, moramo taj snimak da sredimo. Kaže Milan, koji je najbolji način da se vežbaju i uče solid principi? Ja ću reći praksa uz mentore. Ako pričamo o studentskim praksama ili jednostavno posao uz mentore. Tako da to je po meni najbolji savjet da se uče solid principi, jer solid principi u teoriji svi imaju smisla, ali kad dođemo do prakse i kako se to primenjuje, onda jedan mali upitnik za svaki use case. Također, solid principi se onako dosta razlikuju. Mislim, u suštini su iste, ali se razlikuju od tehnologije do tehnologije, gdje u C# možemo implementirati svih 5 lagano, ali u Pythonu ili recimo JavaScript imat ćemo glavobolje kod nekih, zato što recimo Python ne koristi interfejse. Ima ih, ali ih ne koristi, ili tako neke stvari. Tako da uz mentora, slažem se, bilo bi najbolje, pošto on bi znao te slučajeve. Tako je. Hvala svima koji nam pišu u chatu i ovdje bih polako i završio ovo predavanje. Ako imate neke dodatnih pitanja, imate naše mail adrese na ekranu, Nenad i Kosta, pa nam se javite slobodno mailom ako želite neke dodatne tehničke stvari da prediskutujemo. A svima vama hvala na druženju i hvala na tome što ste bili aktivni sa pitanjima. Hvala vam. To je to. Uživajte. Ćao. Ćao.